Pomaže Bog, dragi moji. Ovog puta želim da napravim klip baš ovde u jednom, da kažemo, rehab centru zajednice Zemlje živih na Čeneju, ovde, kao što vidite, njihova učionica. Ali, prvo da vam kažem, želeo sam ovde da napravim jedan klip za sve nas, odnosno da se podsjetimo dve stvari. Prva je da treba da budemo blagodarni uvek i da jednostavno podsjećamo na to sebe svakoga dana. I druga, isto tako veoma bitna stvar je da odluke koje su po našoj volji zapravo nisu to. Zapravo nisu dobre. One odluke koje su na oko protiv naše volje i koje su, ajde da kažemo, loše po nas u tom trenutku, jesu u stvari dobre i uzvode ka dobru. Ovo mesto mi je upravo svedočanstvo toga. Niko od ovih ljudi nije želeo da bude štićenik zajednice Zemlje živih. Niko. Kada su ulazili u drogu, oni svakako da nisu želeli da završe na ovakvom mestu. Ali jednostavno, baš zato što su završili na ovakvom mestu, jesu dobili šansu za život i za nov početak. Razumete, ovde se najbolje vidi taj oksimoron, da tako kažem, naših želja i naših, onoga što mislimo da je dobro za nas i onoga što je zaista dobro za nas. Ovo mesto je upravo svedok te naše zablude. Zato poverenje, zato u molitvi Oče naš mi govorimo neka bude volja tvoja. To znači mi se prepuštamo. U onom kontekstu, dragi moji, i u onom odnosu u kojem možemo da se prepustimo, naš život jeste blažan. A mi smo onda na tom životu zahvalni. I dragi moji, to onda ne tajimo. Zaista vam kažem, ukoliko svakog dana, barem kažemo jednom hvala ti, slava ti, Gospode, to će ući u naviku našeg bića i mi jednostavno ćemo živjeti sa tom zahvalom i verujte mi, vrlo brzo ćemo biti 100% sigurni da imamo na čemu da budemo zahvalni. Što više, živjet ćemo tu zahvalnost, bit ćemo zahvalni zahvalnosti.